možemo snimiti više različitih opcija, pa... Pa proberi. A ja. Ja, dobro. Dobro, dobro. Mogu ti na početak neke efekte malo nešto, a? Mogu ti za početak neke efekte malo nešto. Crescendo. Hajde. Može se kao boja klika promijeniti. Da bude onaj, ima neku jeku nešto. Ima klik ovaj jeku neku. Nešto kvak, ko žabe neki. Daj najkonkretan knoš. Čak moglo i ova biti kombinacija da ide onaj beat, a da preko beata bude ovaj kao ambient tomovi oni neki nešto. Jest, samo ga malo pojača. Samo ga malo pojača ili malo maticu smanji, čisto da ga da na njemu bude veći fokus. Tri ili četiri, ajde. More. Ima jedan ovakav teg, lako meni isječi. A ja, zatreba. Zato sam i svirao do kraja, aj rekao. Thank you.
Samo metronom malo možeš pojačati. Mrvim sam. Hajde. Da ga vrati. Da, da. More. Nemo se kirat, ja mogu 50 take-ova ako hoćeš. Nemo se kirat, ja mogu 50 take-ova, samo govor šta treba. Ajde, ja te ne... Dobro. Minimalizam sviram pop, znaš. Konta minimalizam pop. Dobro. Ajde. Dobro. Strofe, jel? Maja. Hajde. Dobro.
Probaš još jedan s palcama, neš. Ovo da čujemo, malo.